Gospođo Nešić, 5 godina postojanja vašeg udruženja Ternipe, pa evo svečanost povodom toga, recite nam par reći o ovoj ugodnoj priredbi koju ste pripremili, šta ćemo to moći da vidimo i kakav je utisak nakon 5 godina? Evo ovako, 5 godina rada udruženja je predviđen sa prezentacijom rada udruženja, znači u prvom delu ćemo imati prezentacije naših mladih volontera o našim akcijama, o našim aktivnostima, o našim projektima. Verite, dok smo pripremali prezentacije, tek smo tada videli koliko smo mnogo radili, prosto nismo znali šta da odaberemo od toga. Ostalom vidit ćete kasnije i ponosni smo na sve ono što smo radili, ne kažem da je dovoljno, treba još da se radi i po pitanju obrazovanja i zdravlja i stanovanja i zapošljavanja, ali eto, za 5 godina rada mi možemo da kažemo da smo postigli dobre rezultate, da imamo vidljive rezultate, naravno uz podršku naših saradnika, institucija, romskih nevladinih organizacija, neromskih nevladinih organizacija. Eto, danas smo tu gde jesmo, nadam se da ćemo za 5 godina napraviti još veće korake ka nacionalnom nivou, ka međunarodnom nivou, da će nam biti pristupačni evropski fondovi i to je nešto što je za budući dan. Danas je Svetski dan Roma, baš na ovaj dan i vaša godišnjica. Kako sada vidite položaj Roma u odnosu na vreme kada ste počinjali sa radom? Pa, mogu da kažem, dekada se evo završava 2015. ali opet na našu sreću dekada se produžava. Međutim, ono što jeste pozitivno da je dekada uradila dosta pozitivnih stvari, konkretno obrazovanje i zdravlje, i ima pomaka, dosta ima pomaka, Romi su integrisani u društvu, radi se na obrazovanju, kažem, dosta su radilo, ima dosta rezultata. Za naš rad 5 godine rada udruženja možemo da kažemo da smo dosta radili na integraciji mladih Roma, to nam je bio cilj, radimo i na unapređenju položaja Romkinja. I, kažem, nešto što je značajno za nas su to i vidljivi rezultati, u ostalom vidjet ćete kasnije. Hvala.